Najbolji tenisar na svijetu Novak Đoković se oglasio na svom Instagram profilu povodom jučerašnje objave vezane za proteste u Beogradu. Okačio je sliku na storiji sa protesta i napisao: "Čist vazduh, voda i hrana su ključevi zdravlja. Bez toga svaka reč o zdravlju je suvišna." Onda su mu neki zamerili što se ranije nije oglasio, pa su mu zamerili što se uopšte oglasio, pa su mu onda zamerili što se nije jače aktivirao po tom pitanju i tako dalje. Sve mu zameraju. On se tim povodom oglasio sad na Instagramu i rekao: "S obzirom na aktuelne građanske proteste širom Srbije koji ukazuju na neophodnost ozbiljnog i konkretnog pristupa u vezi sa važnim ekološkim pitanjima, odlučio sam da se javno obratim." Napisao je Novak Đoković, a onda dodao da je svestan da postoji i drugi zahtevi koji se čuju na protestu, a koji imaju političku konotaciju. Rekao je: "Želim da se ogradim od pozicije i opozicije, političkih struja bilo koje vrste. Uvek sam se trudio da budem apolitičan. Smeta mi što čovjek ne može više da istakne svoj lični stav i mišljenje o osnovnim elementima za život i zdravlje, kao što su vazduh, voda i hrana, a da ne bude obeležen kao levičar, desničar, opozicionar, demokrata, naprednjak i tako dalje." Rekao je Novak Đoković i dodao da uprkos tome lično bira da izađe u javnost i da kaže šta misli za određene teme za koje on smatra da su veoma važne. Novak je dodao i da se ni u prošlosti nije ustručavao da zauzme stav i da se bori za tenisere i sportiste kojima je bila neophodna pomoć ili glas. "Čujem komentare, što se jedan sportista meša tamo gde mu nije mesto, ali ja sam čovjek pre nego što sam sportista ili bilo šta drugo, kao i svako drugi", napisao je Novak. Onda se osvrnuo da je jako bitno u tenisu da vodite računa o zdravlju u svakom smislu i tako dalje, a onda se također osvrnuo i na kvalitet vazduha u Beogradu, a i širom Srbije, i rekao da je zabrinjavajuće loše već decenijima unazad. Kvalitet vode i hrane je isto upitan, to su osnovni elementi za zdravlje čoveka i ekosistema. Ako radimo na tome da u nama vlada optimalno stanje zdravlja i zdravlja sredina, onda će se transformisati i naš život na bolje. Kad bi iskoristili energiju koju trošimo na sport, politiku, društvo, muziku i ostale stvari u zdravlje, gde bi nam bio kraj?" zaključio je Novak Đoković. A šta vi mislite o svemu ovome što je Novak napisao i šta mislite o tome što je Novak odmah bio etiketiran nakon svog stava? Pišite nam u komentarima, subscribe-ite se na Trending News i lajkujte ovaj video.